U sinoćnoj emisiji Zadruga narod pita voditeljka Dušica Jakovljević ugostila je Lepog Miću, Sanju Stanković i Filipa Cara. U emisiju se uključila Snežana iz Ćićevca. Meni se čini da Sanja i dalje pokušava da zavede Cara, rekla je gledateljka. Ja, u pravu ste, gledaš mi storije na Instagramu, dodaje Car. Ma ne laži klošaru jedan, ti meni gledaš, branila se Sanja. Ma ti mu reci da ste imali seks minut i po i reci mu sve to, vikao je Mića. Ma ne zanima me to, Mićo, on mene čačka sve vreme ovde, nudi mi lizalicu, slika me za story, rekla je Sanja. Moram da pitam Miću da li mu je bilo u malom mozgu da će da pobedi, pitala ga je gledateljka. Ja poštujem narod, a za mene nije bila pobednica, ali po narodu jeste. Ona jeste poštena, čestita dama koja se borila za svoje stavove, rekao je Mića. Dok je Mića komentarisao, Sanja i Car su se čačkali, a onda je Car nazvao Maju Marinkovića nakon što su komentarisali da se Sanja dopisuje sa Majom. Maja se javila i rekla Caru da će imati ozbiljan problem i spustila mu slušalicu. Care, prekini da ližeš tu lizalicu jer ličiš kao klošar, dodaje Mića. Ja mogu da ližem šta ja hoću, rekao je Car. Dušica je u tom momentu zamolila Maju da ih pozove, a onda je gledateljka upitala Sanju da li je u kontaktu sa Matorom. Nismo u kontaktu niti ćemo biti, rekla je Sanja. Svi su znali da će Car da završi sa Majom i želimo mu sreću, rekla je gledateljka. Oni su nastavili sukob oko Maje, a Dušica je potom najavila reklame.